Ima srećo. Je lijepa mala beba. Vidi, to je tvoj krevet koji si dala ljubavi. Mali krevet, vidi bebo mala. Ona je skakla od sreće. Ljubav, je li to tvoja seka? Tetka, Saja. Tvoja seka Sara, ljubav je mala. Mala, lico moja, vidiš? Mala. Mala tvoja sestra, čao sine. Mala ljubavi. Vidi Krevet sreća. Vidi krava. Krava, jeste ljubavi. Ili ima Vini Pu negde? Ali ima negde Vini Pu sreća. Gde je? Evo gore na zidu negde. Je tu Vini Pu? Evo ga, vidi ga. Vini Pu. Je lep krevet? Jeste sreća. Mala beba. Jel to tvoja sestra? Kaže, zdravo Saro? Ćao, Saro. Kaže, čao. Tetka. Ma i tu I ti tu je tetka. A tu i teča. A gde ti teče? Gde teče? Vidi malo. To je malo sad. Mala Sara, ljubavi. Joj život. Vidi malo. Lepi krevet. Lep je krevet, jes. Sara tu spava, cica. Tu mi šuštemo Saru. Sara, kako? Lepi krevet. Ali ima lepo ćebenci, Sara, jeli? Vidi? I kako je lepo ćebe, Sari. Saša, Lepi. ajde mi ćemo da je tu ti svi sad, zatvorit ćemo vrata, ja Naša što dođe, da hoće sad će Sara da jede, izađe, pa ćemo bolje da uđemo. Reći, čao, Saro. Hoćemo da nakrnim pa da donesim da si igraš.